Što se mazi? Mazit se hoćeš. Mazi se, mazi, mazi. Češ kikiriki? Jeli? Češ kikiriki? Šjebuki? Ha? Ko kašlje? A ko kašlje? Ko kašlje? Zašto? Ne možeš van. Ne možeš van. Ne možeš. Dosadno. Dosadno ti. Ajde da ja da. Hoćeš se maziti, jel? Ajde tu pa ćemo se maziti. Ajde, mazit ćemo se. Ajde. Ajde. Mazit će. S ti mala maza. Sve će dola. No? Ne valja ić vanka. Je li tako? Ma ti meni evo. Ne može zločest. Pa ne mogu zločest. Ne sluša. Je lipo. Što je? Kako šta je? Vrlo, pa me toga sluša. Ne sluša. Uva korona. Kakva korona? Ne sluša. Ne moš van. Ne sluša. Ne smiš. Ne smiješ ići van. Ne zate. Nije ovo zate uko. Nije. Ej. Uko. Nije ovo zate uko. Pa zašto ti mene grizeš? Hajde. Jer valja grist? Je li Hugo? Ej, jer valja grist? Gladan. No nisti gladan, ne laži. Nemo me grit. Nije ovo zate uko. Pa, zašto ona to radiš ako nije za te? A? Auć, Hugo, nemoj grist. Doć? Neću doć. Ajde, doznam se. Sad ćemo pojavu spavati. A ko će spavati?